vam otvara vrata našeg studija znanja. Mesta gde razmenjujemo ideje, iskustva i razmišljenja. Tražimo nauku na već dobro poznatim adresama, ali i tamo gde niste ni sanjali da postoji. Gledajte Studio znanja, petkom u 8 uveče. Na drugom programu RTS-a. Program koji sledi nije pogodan za gledaoce mlađe od 12 godina.